Rede. Arno, wie spät? Arno! Zoka, čujemo li se? Čija je druga? Zoka, čujemo li se? Centar Igmana. Čujete, generale, reci, čujete. Reci Zoki da se vrati na Dvicu. Ostani tu, a nek neko pokušava dobiti onaj broj telefona. Ja sam ovdje, ne javlja se niko, dva ti puta, zvoni telefon, niko se ne javlja. A niko ti težo da, ona ne radi prije, da li ti je ovdje ovdje, ko te se ne znam. Opčio sam ja, opčio sam ja. Gađao sam, evo sad, Viktoriju ide opet. Preko te djece, znam sve treba. Znam sve, znam sve. Sve ću potpisat, sve im dajem, samo četnike da gađam i da ubijam. Sve moje, eto, goko, mišk, da ostanem, eto. Ču, šta ima, daj četnike da ubijam. Hoćemo još, ajde, daj. Zoka, reci, pređi na pecu, reci da svi krenu u kontranapad. Centar Igmana, čujemo li se? Reci Zoka za Igmana 3. Koliko vole čemu? Projekcije. Nema, kad sam po Viktoriji, ona je prva. To je zgrada. I ona kad udari u zgradu, ona samo ruši, a on se udari. Ima, reći! Šta je? A to mi je jedino mjesto gdje mogu za 360 stupnje opcije.
zamislio sad meni onaj, sad sam ja poslao čovjeka da zove Njemačku da donese onaj alaset za onu mašinu, znaš, za smetove ono. Pa ja, bez nje nema ništa, svi smo zatrpani. I sad će donijeti to i... Nisam, ponovi! Nek dovuče gore do nas pa ćemo mi je vidjet. A patrola vojne policije sa dva auta nek oduje pred njih. Kod nas gore nek izvuče i onda ćemo pola poslat dole begu, a pola ostavit ovdje. Kad dobćeš pol godine da možeš gađati. Pa juče ja išao do toga, zato sam ti ja rekao, ne može ništa ići, a ja odo do njih. Ja fino kajem onima i zavim, evo. Daj mi, molim te. Ako treba ja ti nasa u usta reći da ste mi vi dali. Da ste mi vi omogućili, džaba mi dali, sve što uradimo reći da je vama zasluga. Meni je zasluga moja da ja oslobodim narod. Se oni mogu vrat kući i da mi protiramo četnike. A ko će biti zašan, ti, HVO, to mene kurac da prosti cura zaboli, razumiješ? Daj ti da mi... Reci, slušam. Kad dođe, zovni me da vidimo šta je sve došlo. Ne zovu me ljudi, pa iz Mostara kažu, ne možeš skirati, dobit ćeš sve iz HV-a. Znaš, a dobijam papir od Praljka, generala, da može sa mnom, more proći ko šta hoće i šta god hoću da provučem. Granate i ovo. Jer ovaj, hoće da znaju, razumiješ? Oni hoće da vidi, je li zajedničko zapovjedništvo AVO i armije ili nije? Ako nije, nema više niko je provast i objavit će na televiziji, radiju, ko je sa nama je, ko je nije, protiv nas je, ne mora više ovdje ni provast, ništa, to hoće. A ja sam tu između, ja sam tampon. Svataš? Ja se pravim lud. Nisam, daj me. I ja sam šitno. I šta je me? Pa je li ovo dobro, pogledaj? Pa je li ovo dobro? Bravo. Pa ne. Se vi svađate, ja što se borim. A ja, vi se prepucavaju, se boje ovo. Svađaju treći koji. Ja sam vojnik, ovdje mene smijeli, ja nisam nikoj ništa. Ali ova sila koju ja imam ovdje i koja imam u gradu, meni dozvoljava da ja mogu da zborim protiv četnika na sve moguće načine. Svataš? I neću gledat ništa, ni na koga, ni na nerđenje, ništa ako je to protiv četnika. Šta me briga, možda i uništim, bole. Pa dosta je više, ba, zima dolazi, nema ljudi, jes, trebamo... Ode, pusti. Evo opet kuknja. Ode mi se mutam. Ništa ba, ovo je ekipa slova. Samo s... Pusti. Ignat, svi da li se čujemo? Kažu, treba na borike još poslat ljudi. Hoću, koliko treba? Poslat ću vam 50 ljudi svojih sa... ...serijskim svim puškama i sa municijom. Kaj može, dovoljno. Poslat ću 4... Dajte nam pravac od Rača. Hadžić, kad budu Hadžić zove, koliko ljudi treba. Samo nas puste, odredite pravac. A ne sad nam dali pravac jedan, pitamo gdje su ostali, kaj je, nije važno. Čili je važno. Čili je sami, je. Čili je važno. Jeme, šrat. Kudu? Reci, slušam. Nema problema. Reci Begu samo malo da skrati onda, a?